takve informacije da, koje bi mogli to da potvrde, ne samo priče i ovih sajnosti. Prosto imam informaciju koja nije zvanična informacija, ali mislim da je potpuno potpuna informacija. I neću ništa da govorim loše, znači, o tome, ali imam informaciju da je praktički na novom bazenu koji je sada izgrađen i koji se sada isprobava, da je pronađeno 9 naprsnina. Zbog, verovatno, toga što materijal koji je tamo obrađivan nije tog kvaliteta kako je treba da bude, ili nije tehnički tako obrađen kako treba da bude. Ali to će uglavnom, verovatno će se oni izjasniti koji tamo rade i koji vode taj projekat, on će se izjasniti da li je to tako ili nije. I da li se to može sanirati, da li je to ozbiljnije prirode ili nije ozbiljnije prirode.